Sinoć je na Tašmajdarskom parku bilo i slatko i osvežavajuće. Obeležen je dan sladoleda. Da vidimo. Malo uz pomoć prstića, sa portiklicom na sebi za svaki slučaj, dvogodišnja Maša uživa u sladoledima svih ukusa i nikad joj nije dosta, kaže njena mama. Malo starije Mašinom drugu važno je da i nos oseti svežinu sladoleda, a Zlata ne brine što je majica dobila jednu tufnu više. Šta se može kad ledenu poslasticu, baš kao i njen brat Luka, voli? Hudno. Hudno. I čak i ovako kad se umaže što nema veze. Ili nema veze? A se mama ljuti kad se ovako umažeš? Ne. A ti pravi mama sladoled? Da. Da? I koji je sladoled bolji, njeni ili ove što ste kupili? Ovaj. Pa mama ga retko i pravi zato. Međutim, za porodicu Grujić svaki dan je svetski dan sladoleda. Naravno da jeste. Jedemo ga i leti, a jedemo i zimi. Najviše volimo porodične, zato što ga ima za sve, ali djeca najviše opet vole štapić. Tad se više umažu, ali nema veze, sve to operemo. Zoji ima 5 godine i već zna kako da jede sladoled, a da se ne umaže. Najbolji sladoled pravi... Baka. Od čega ti ona pravi? Od jagode. A baka, verovali ili ne, ne voli sladoled. Kao mala smučio mi se, preterala sam jednog momenta i odande... Više na jedan sladoled. Samo pravite za unuke? Samo za unuke. Za unuke i za muža, kad treba. Lena i Nada kažu da njihova mama i zimi često pravi sladoled. Meni mama nekad pravi sladoled kod kuće, zato što ima neku spravu, kupi neki sladoled, pa stavi, ima konete, pa stavi neke voće ili tako to. A inače, ja više volim i na kornetu i ovako, sa pićom. Evo, baš pre neki dan preključe smo pravili sladoled od keksa. Ima kao neka kesica, tu smo kupili i dodali još keksa i onda smo napravili sladoled. Povodom Svetskog dana sladoleda u Tašmajdanskom parku, deca su uz omiljenu poslasticu mogli i da se zabave raznim igrama i da se druže sa klovnom Šašakom. Do sladoleda, koji se besplatno delio, nisu mogli svi na vreme da stignu, ali zato oni koji jesu, rado su ga podelili baš ovako. Thank you.